Gospodine Stanović, evo završeno je 11. kolo Superlige Srbije. Novinari će sigurno napisati petarda u Humskoj, ali ono što je najvažnije jeste da ste vi zadovoljni. Jeste, prezadovoljan sam, stvarno smo od prvog trenutka napadali, igrali i za nas i za navijače koji su došli nedeljom uveče, tako da mislim da smo bili dinamični, da smo bili stalno u svakom trenutku opasni i čestitam momcima na ovakvoj igri. Stvarno mislim da je bila i atraktivna i konkretna, stvarno moramo biti zadovoljni. Da li se upravo tam zajednička energija i agresivnost vide i po činu, iako ne želimo nikoga da izdvojimo, i Ricarda Gomeša, za malo je moglo se desiti da čak i ne bude među starterima, imao je neku blagu povredu, odnosno žalio se tokom zagrevanja, postigao je 2 gola i to je njegov 16. gol računajući Evropu. Tako je, pa mislim, on je sjajan, stvarno neću da ga sad, to je jasno sve, kakav je karakter, na koji način on igra i na koji način se daje, tako da danas su momci bili svi sjajni i, kažem, dinamični i mislim da je bilo dosta lepih akcija, dosta situacija, mislim da su svi uživali. Nikola Terzić, 2. gol, kada govorimo o ligi, prvi je postigao protiv Kolubare, asistirao sa Santa Klaru i 2. gol Quincy Ameniga, opet prvi u ligi. Tako je, igrali su dobro svi, sada ih izdajemo, Terzić, ok, mladi igrača, volim da pohvalimo, on je igrao dobro, u dobroj formi, drago mi da je Jović danas ušao izvanredno, Quincy je imao i u prvom premenu šansu da postigne gol, nije postigao, ali polako dolazi, nije još lako se adaptira na ono što tražimo, ali dolazi na ono što želimo, tako da, ok, super je bilo. Ono što raduje Daču Pantića smo videli na klupi, počeo je da trenira sa timom. Tako je, bio danas dobar, bio je direktan, dosta se kreće, tako da, eto, ima jednu šansu, ide polako u pravom smeru. Slobodan Urošević. On je, nažalost, trebao danas da počne, da bude starter, međutim, osetio mali problem mišića. Kažem, sad je rizičan period, dosta utakmica, dosta jakih treninga smo imali, tako da smo svi rizični od povreda. Gospodine Stanić, očekuje nas u četvrtak novi meč kada govorimo o Ligi konferencije, dolazi Flora, međutim pre toga ćemo imati neke interaktivne medijske aktivnosti. Tako, želeo bih da zovem navijače, naše navijače Partizana, sa svih tribina, i ovi što su kod kuća i ovi što gledaju utakmicu i učestvuju aktivno tome, da učestvuju u tribini koju će organizovati, kako se zove, bit ćete obavešteni sutra, da svako ko želi da me pita šta god poželi, sva ona pitanja koja kruže ove ili one vrste, da li bilo teorija zavere ili neka razna pitanja koja ih muče, da im odgovorim na toj tribini i da imamo jednu interaktivnu komunikaciju, zato ih zovem da prisustvuju tome, da dođu i da mi postave koje god požele pitanje, lično, profesionalno, važno je samo da budu u crnoj beloj opremi, da dođu u bilo koje, može i u majici, a da dođu, da budu crno-beli i da postavljaju pitanja, ona što uglavnom postavljaju i na mrežama i svuda, da im sve odgovorim šta god ih interesuje u svakom trenutku, da razjasnimo tako šta svakog navijača interesuje. Bitno je da imaju više od 16 godina, koliko sam upućena, ali tako? Tako je, da imaju više od 16 godina, jer je to ipak ozbiljna stvar i želimo na ozbiljan nivo da dignemo, da postavimo sva ta pitanja. Tako da, kažem, ima, kad god hoću, deca mogu doći na naš stadion, ali eto, ovo neka bude preko 16 godina. Znači, svi koji su na tribini, koji ih interesuje nešto vezano za mene i o svakom igraču i o svakoj situaciji, znači i ljudi koji pišu na forumima i ljudi koji pišu na Twitteru, na Instagramu i YouTuberi takođe i kako se zove i na TikToku mogu doći i postaviti pitanja da razjasne, da znaju, da mogu da imaju odgovor s moje strane, da ne donose neke određene zaključke o igraču ili o nekoj situaciji, tako da eto, stvarno ih pozivam. I sutra ćemo reći gde, samo da nađemo prostor gde će to biti da možemo da uradimo. Dobro, dakle, Teto Tec sa Aleksandrom Stanovićem, sutra na našim društvenim mrežama će biti obaveštenje, ali otprilike da preciziramo, utorak će se sve to održati oko 14 časova, ali ćemo još da preciziramo. Tako je, utorak oko 14 časova, dogovorit ćemo se, spremite pitanja, sve vrste što vas interesuje, tu sam da odgovorim na svako pitanje. Face to face. Hvala gospodine Stanoviću, pre svega na pobedi, na otvorenosti i vidimo se kod nas sutra, već utorak. Tako je, hvala vam. Hvala.